ovo, pita Muja ovo, kako se zove, otišao Muja da radi u Nemačkoj na ovome, kao vozač. I on ovo radi, ima ovaj telefon i on njemu javlja, kaže Mujo, vi ste ovo u minusu. A on ide i ovo vozi i ovo ima ovaj telefon za provlačenje. Ima ovaki pametan telefon i on provlači i uđe njemu jedna žena i ovo kaže gospođo, gde želite da vas vozim? Ona kaže da me vozite ovo kući. A on pita, jel imate na telefonu ovo novac? Ona kaže, nemam, u minusu sam 65 dinara. On kaže, jel imate ovo dozvoljeni minus? Ona kaže, imam dozvoljeni minus. Jel imate nekog da vas preveze? Kaže, nemam nikog. I on kaže, vozit ću vas ja ovo, budite vi u dozvoljenom minusu. A on pita nju, jel očekujete neko da vam uplati? Pa kaže, pa nemam ko da mi uplati. I on kaže, vozit ću vas ja u dozvoljenom minusu.